jer sam i ja. Ja sam pokazala, sine, svaku sliku koju sam ja te poslala. Ajmo dalje, čekaj, prostiša poruku. Ja sam samo bio poslan. Ja sam bio poslan. Da čovjek utvrdi da si ti jednostavno sponzoruša koja je jesena za gift i to je to. Sad ćemo mi upalit live. Ja ću pokazati svoje što ima s tobom, ja ću pokazati svoje i onda ljudi nek potumače sami. Ja sam ljudi sponzoruša koja se jebe ovdje za gift. Jeste čuli? Ja sam, kaže, bio poslan. A jel vi sa budala? Ne zna ko je ovaj gospodin vamo, budala. Eto, što nije poslan Muju? Da mi dođe Mujo i da kaže vako onako. Sine, ti vidi kako izgleda, što nisi ti iza profila. Jarane, to bi najmanja beba, znači, rekla, nije to taj peder neki, sine. Peder, neka Pepa je tamo sad njima. Neka neću čuti, ne vidite, pozdrav. Ajmo dalje, šta je sad poslao? Uđi u live kod mene i pogledaj šta ljudi pričaju za tebe. Ti si našla o meni pričat loše mamu, ti jebem kurvinsku. Ljudi te giftali, svašta nešto, ti si kurvetina jebate. Imaš još šta da kažeš. De još nešto pošalj, ljubite Elvisa, de još nešto pošalj. Ajde, zove ga u goste, pa dođi kod mene u goste, sine. Aj dođi vamo, dođi. Dođi, jel me opet blokirao? Aj dođi u goste kod mene. De ljudi, šerajte mu live, nek dođe vamo malo, nek se proslavi vamo. Pa ljudi, slušajte ovako. Vi znate onaj profil Balkanski prosjaci, jel vi znate za njih? Što bi sa Iban? Asko, on je mene tu htio uhvatit na tu foru. Slušaj, on mene htio uhvatit na tu foru. Ja reko nisam tako odgajana, reko nisam od čače i matere tražila da mi daju za sendvič u osnovnoj, nek sam sama ovaj zarađivala. Pičko, ajde dođi u moj live. Halo, gospodin, nemam me znat u live. Dođi u live, dođi u live. Ajde, ajde sad da vidiš. Da vidiš na koga ste nasjeli, na kakvu ste ženu zasjeli. Dođite, dođi u goste. Svi sad dođite u goste ovdje. Ja ću vam napraviti kaos, vjerujte mi. Jesi obrisao profil? Sine, jesi obrisao profil? Jesi obrisao profil? Mislio si mene, a? Jel vidiš kako Elvisa zna biti loša i namazana? Jesi vidio? A? Ližem usnice malo, ono, napalim te. Jesi vidio? Malo se liznem. Dođi vamo kod mene. Ali gdje da... Ja vamo. Ti dođem u live. Da, u goste. Dođi vamo. Dođi. Pa nećeš... Reci mi ko te posla. Ko te posla, reci sad tu pred 500 ljudi. Ko te posla, pičko jad... Ko te posla, pičko jad... E! 500 ljudi te pozdravlja. Ko te posla? Ko te posla, Toni? Jel ti čuješ, šta je? Kako si ti bolesnik? Pitam, ko te... Poslo, pičko, nogice, ko dva infuzatora, ljudi, ko dva stalka za infuziju, znači takve nogice, što nisi upalio kameru, pičko, jedna, mislio si sa mnom se sprdat, jel? Misliš da sam ja budala, misliš da ne znam provocirat ljude i da nisam znala da me snimaš, sve sam to ni znala, sve. Ja sam tebi rekao. Sve i cijelo vrijeme sam bila u kući, cijelo vrijeme, nigdje, kakva trgovina, kakvi bakrači, kakva piletina, sine, kakva piletina. Jesi ti pojo piletinu? Te otvori, pokaž koruk. Ja sam sve rekla i sve sam poslala slike, kakve sam onaj ti poslala. Ma sad ja pokazujem poruku. Sve, ljudi, imate javno, Elvisa 0512 Instagram, vidite sve slike koje sam mu pokazala i poslala, to su vam slike s mog Instagrama. Ali to sam ja, nisam ovaj gospodin koji se skriva iza volkih mišića, ovo je najveća pička, pa dođi vamo, pičko, hajde dođi pičko vamo. Ideš na blok. Pa, boli me kurac, pa ti, kad si trebao, a što mi nisi poslao 3 lava? Nema giftova, uzmi, radi, mamu ti jedan u pičku. Ja radim, pa rekla sam ti da sam danas bila cijeli dan na poslu. Evo ljudi, kad mi je trebao poslati ona 3 lava, što sam ja očekivala silno, što sam se odmah upala da ih dobijem, on je mene blokirao, ljudi. Ja sam počela plakat, rekao, ne znam 3 lava, ljudi. Šta ću ja sad bez 3 lava? A gdje je moja 3 lava i onaj Interstellar? Stvarno ideš na blok. A
Ajde, zdravo. Gdje je moj istoka? Sunce, ajde, ti poljubim. Gdje je moj istoka? Dođ vamo. Asko. Gdje je moj istoka? Gdje je moj istoka? Gdje je moj istoka? Evo ti istoka. Aj pošalj mi. Sad ti ulazim u live. Aj pošalj mi. Samo. Tri lava. Samo malo. Aj mi pošalj. Brzo. Samo malo. Samo malo. Brzo. Pošalj mi lava. Evo brzo, samo malo. E, pošalj mi lava i bar se pretplati. Imaš u komentarima, možeš postaviti lava. Sad ću ti se pretplatit, evo, sekund. E, i gdje mi na IBA nešto, pošalj oni 10 eura što sam tražila. Molim te, za cigare. Jesi čuo? E, e, pošalj mi 10 eura oni. Pošalj mi 10 eura za cigare. Ljudi, on mene pitao koliko da im pošalje, ja kažem, pa daj 10 eura, bar da imam za cigare. Allaham se kunem, ljudi, znači u šta god hoćete. U šta god hoćete. Još sam rekla, ljudi, da nisam navikla na to, od nikoga nisam tražila, znači, pa prosjaci, prosjaci čisti. Nisam od nikoga tražila ništa. Da mi ikad iko da. Bila sam u Zagrebu, došla kad nisam imala kune u džepu. Imala sam, znači, došla sam ovdje rad sama. I onda mi dođu ovakvi kreteni i sa mnom se misle sprdat. E, nećete na krajinu. Pičko je jedna raspala. E, tako. Jesam žensko, jesam majka, ali sam majka i kraljica i jebat ću vam mater, ja usta. E, tako. Da vidite sad kolika muda Elvisa ima. Kolika muda ima. A znala sam će se ovo desiti i hvala vam na ovome. Hvala vam na ovome. E, tako. Hvala. Da Elvisa prvi put o nečemu ima kako treba pričat ovdje na TikToku. Hvala ti, Toni. Hvala ti. Ajmo, slušaj. Poslao mi je pjesmu, himnu. Majestiku, ona ružo, kurvetino stara. Kaj, čekaj, čekaj. Sam i mlada, a vala sam i pametna. Mađesi, ružo, kurvetino stara. Eh, čekaj da ja njem pošlam sad. E, hvala ti na ovoj pjesmi, ja je volim pjevat, matare mi, zato što vidiš sad ko je kurva. Nije kurva ona što se jebe, brate, nego kurva je ona koja ti se usere u život. E, to ti je prava kurva. A sad mi ga popušti lagano, to jest... Sagni mi se, brate, i poliži mi dobro pičku. Za ona tri lava. Jel može? Ljubite li se? Pičko jedna raspala. Da pičko raspala. Meni si mislio. Evo, još snima. Idu još hitovi, ljudi. Meni svaki dan traže fotke. Dej imen po šaljasku. Ma ti si lijepa ako ja kad ustanem, jebate, kunem ti se. Prati mi live. Ti na sebi da kad bi te neko lupio, jebote, da bi ti puder pao na pod. Pretvaraš se u nešto što nisi. Znači, to što si uradila, evo, ljudi, uđi u live sa drugog profila i vidi šta ljudi pišu za tebe. Ma voli me kura šta pišu za mene. A ja to tebi nisam ti napravio. A ti si meni napravila to što nisam zaslužio od tebe. Ti bi se prodala za gift, ti bi se dala za gift. Da, naravno, naravno. Naravno. Nema džabe niko stare babe. Znaš šta je baba rekla prije što umrla? E, sine, u 80-ima, haman 100 imala. Kaže da sam znala, više bi je koristila. Više bi je koristila, pa nije sapun da se troši. Pičko jedna raspala, pa bolje i da za gif da se jebem, nego za džabe. Mrš, govno jedno. Aj snimaj još, ajde vidim šta ću pametno reći. Jebite se žene koliko možete, ne štedite. Ajde, šalj. Gdje matere, to već kad imaš IBAN onaj, pošalj mi onih 10 eura. Aj već kad sam me molio toliko na videu, da ti kažem koliko mi treba za osnovne stvari u životu za mene i dijete, ja si ti rekla da mi 10 eura pošalj za cigare dosta. Aj molim te, samo pošalj to pa, evo, ponestalo mi cigara, tresem se. Ajde molim te, ljubite Elvisa. Pičko je, sa mnom ste se misli, jeba, nećete. E, nećete, dok se ja god zovem Elvisa Šabić. Dok se god zovem Elvisa Šabić, nećete se sa mnom igrati. I to je to. I to je to. Eto, a sad zabri ljudi da je nečija čerka bila umjesto mene. Evo, da je bila neka i maloljetna ili nešto, da se ne kopča u tome i stvarno tu
izbaci i sise i ovako i onako, znate, i objavi je tako negdje. Jel šta je kam? Ajde da čujemo. A ja ti sigurno neću doći u live. Ma zato što se bojiš? Da dođu, da ti reportaju profil dok si live, da te ugasim, zato što to što si ti uradila je prišlo svaku mjeru. Nikad te ne bi ponizio, a kamoli nešto tvoje objavio. A sad sam prisiljen da upalim i upalio sam ga prije 10 minuta, evo nas 280, samo sam mutan. Jer nisam smeće da te uzimam u lošem kontekstu. 200 ih je u live-u. Toga pokazati, vjeruj mi. I zato sam te zamolio da uđeš da vidiš šta ću pokazati. I to je to. Aha, jeste vidli? Ajmo dalje. Ma poslaću ti kurac da ti izbijem te oči i crne jebate, kurinske. I lupim te kurcem po čelu. Joj, napalio si me već. Aj, molim te, kaj što napraviti? Hoš doći, evo mene u Zagrebu. Di si ti ono, u Minhenu se rekao? A, ili hoš da ja dođem u Minhen da to napraviš? A, pa da vidimo ko ima veći kurac, ti ili ja? Hoš ti mene klepiti po čelu ili ja tebe? A, pičko, ajde. Zaljubio se na kraju mene, šta je vama? Znam ga, blokiraj ga. Ma joj! Ljudi, ja mislim da veće poniženje nije mogao dobiti. Veće poniženje od jedne ovake žene koja nije glupa i tekako sam, jako sam pametna, ljudi. Jako sam pametna, inteligentna, da znam sa muškarcima kako treba. E tako. Što je meni? Ne boli kura što si ti napala, ti si meni pričala da si krastave stavljaš u pičku. Obatali me jebote, stvarno si bolesna osoba, jebem ti pomrle ostatke, odjebi jebote li. Koji ti je kurac? Ako si ti stavljala ovaj krastavac u pizdu, odjebi od mene jebote. Krastavac, ljudi, sad ću ja vama pokazati svoj krastavac, čekajte, ljudi. Ide krastavac životom, ali ova je bijele boje, ljudi. Ovo je bijele boje, gledajte ovo sada. Bijele boje i slušajte ovo sad, minuta šutnje. Jel se čuje? Top. Top zvuk, jel da? Žene, jel top zvuk? Joj, bolje da me on masira, nek da me masiraju ovaki klošari. Jebem ih usta, da ih jebem. Jebem vas usta, klošarčine jedne. Ja krastavac mečem, čekaj da i njemu pošaljem zvuk kako vibriše. Alo, jel se čujemo, alo? Vidješ ti još to vibrira, dobro sine. Još, aha, tako je, idemo, ajmo legendo. To mi radi, idem pošalj onu sliku još malo da ti vidim one mišiće, šimiće da ti vidim. Ajde, pošalji brzo dok sam ovako napaljena, brzo. Brzo! Mamu li ti poljubim? A nije, ljudi, nije. Ja neću sad da se ugasi, jebogaš, sepet. Čekaj, evo ga. Jedva sam ga ugasla, ljudi. Kaj, čekaj? Sram da te bude. Mene sram. Takve stvari da radiš. Koja si kurva da će ti prvi put na grobu pisat, legla sam sama. Aj, čao. Dej, pošalj mi i na ovaj broj jednu slikicu tvoju, molim te. Baš si bio dobar. Aj, molim te. Ajde, tu viva ovo. Dej, pošalj još jednu slikicu. Baš si me napala. Baš sam se napala. Aj, molim te, brzo. Ne zna ljudi šta će od muke, kaže, ne bi ja to tebi ništa napravio, ovo ono, a meni piše vamo poruku. Ja rekao, slušajte ovo, rekao, što si me blokirao? Znala sam da nešto muljaš i bilo mi je sumnjivo čim nisi ti opal kameru. Kaže, užas i fuj, ovo nisam vidjela u životu. Rekao, svud ćete sad objavit, svugdje znači. I kaže on meni, ha, pozdravite Roksijac nekim, ja ne znam ko je taj Roksijac. Ali ljudi, dvije nogice, ko stalci za infuziju, znači, ovaj mrcina noge. Nisi već luđak, nego ja, vjeruj mi, to što ti imaš ljudi u live-u, što pokazuješ i što te podržavaju u tom samo naprijed.
Ja ništa od tebe loše nisam pokazao. Evo sad sam ovog momenta pokazao live-u. Ljudi ne pišu dobro o tebi. Neki pišu ja sam Egipto, blokirala me nakon što sam Egipto. Svašta nešta tu ima. Slike pokazujem sad. Ne mogu, Semire, pošalji mi zahtjev za gost. Evo ga.